Hvala lepo. Ovo je onaj set zdravstvenih zakona koji obuhvata brigu za zdravlje nacije, koja treba da se sprovede tako što će se prvo stvoriti dobri uslovi za zdravlje odgovornih tela, organa i pojedinaca u ovoj državi. U zakonu o Vladi predlažem da se iznad člana i član 11 menjaju i glase: zdravstvena sposobnost, nespojivost i sukob interesa. Pa da član 11 glasi: pre izbora Vlade svaki predloženi član Vlade mora Narodnoj skupštini dostavi lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Član Vlade ne može biti na drugoj javnoj funkciji u državnom organu i tako dalje i tako dalje. Poenta je u ovom prvom stavu. Znači, dobro je da, to sam već govorio nekoliko puta, nekoliko desetina puta, da nosioci najviših funkcija u našoj državi imaju jedan jasan, čist i častan dokaz da su sposobni za vršenje svoje funkcije. Ako to sa pravom tražimo od svih u državnoj upravi, od činovnika prvog ranga do najnižeg ranga, od postavljenih lica, od svih onih koji treba da zasnuju radni odnos u državnim organima, mislim da je potpuno prirodno da to, da te uslove ispunjavaju i funkcioneri koji takođe zasnivaju radni odnos u državnim organima. Ima tu puno uslova koji treba da se ispune, recimo da čovek može da razlikuje crno i belo, da reaguje na druge nadražaje, da razume u kom vremenu živi, da je svestan situacije oko sebe. Tako da vam se ne desi, recimo, da imate člana Vlade, za koga mislim čak da je bio jedno vreme i predsednik Vlade, da vam pre 3 godine predloži stan od 380 evra po metru kvadratnom, pa se svi pitaju da li je čovek normalan. A onda se, kad promeni funkciju, pa ode na neku drugu funkciju i počne se predstavlja kao predsednik države, kaže da ti isti stanovi treba budu 550. Neko tu nije normalan. I obično su to ljudi koji se javljaju i dobacuju kad neko priča sa punim pravom predlaganja dopune dnevnog reda. Ima i nije jedini, ima takih puno. Ali doći ćete i vi na red i takvi će doći na red vama. Ne govorim ništa direktno, imam izmenu zakona o izboru narodnih poslanika, pa ću i taj deo da vam posvetim. Znači, na pregled, ko hoće da bude ministar, prvo pregled.